Kad smo vredni radionica,
kad smo nemirni pričaonica, al neretko i igraonica. Kad je kontrolni mučionica, al kad slavimo najlepša rođendaonica. Kako god da imamo mišljenje, ona je kao druga kuća za naše odeljenje. U njoj imamo momente sjajne, ona čuva sve naše tajne. Neki je vole, neki je ne vole, ali ona je za nas srce naše škole. Dragi moji mali drugari, niste više tako mali, porasli ste čast vam svaka, svi ste sada unaprijeđeni od preškolca u prvaka. Dobrodošlicu ti želimo i našem druženju unaprijed se veselimo. Dobrodošlica, bruj radost kao zvonu školsko, svud poruka septembarska slična. Dobrodošla novih đaka, vojsko znanja žedna i igranju lična. Pred prvakom svakim kapu dole, uvaženi školovani svete, jer prvaci iz osnovne škole bit će sutra prvaci planete. Gaj dete pa u školu prati, eto šta je u životu važno, a dete će znati da uzvrati. Biće vredno, pametno i snažno. Čestitamo prosvetari prvoklasnih odeljenja polo, mlade dame, gospodo, dečaki, čestitam ti pojačanje školom. Dobro nam došli, dragi drugari. Ovo je dan svečan za sve nas. Bićete ponos naše škole. Rad, igra, ljubav i sloga ogrnuće sve vas. Dečji savez je polo dece sveta. Od danas si prvače, važna neka. Škola će ti pomoći da izrasteš u uspešnog čoveka. Lako ćeš prepun znanja otići daleko. Crtaj, piši, računaj, broji, a kada završiš posao ovaj, na kraju školovanja uspeh ti stoji. U našoj školi sve se zavoli. Poslušajte priču ova dva brata, a koja se nakon toga nove pesme hvata. Veliki ranac, a leđa mala, puno knjiga, to nije šala, kako će dete sve da nauči, a da se ne nauči. Iz bukvara vire slova, knjiga teža od olova, sve toko nas, slike krase, sve moraju da se tumače. Matematika puna brojki, jedinica, dvojki, trojki, treba stići do petice, ozariti mami lice. Mnoge muke muče Nikolu, treba zavoleti knjigu i školu, a on voli futbol i igru, ta škola mu stvara brigu. Možda mu je lakše malko, što je prvak i bratić zatvor. Bratići će jedan drugom olakšati borbu s knjigom. Zajedno će sve da uče, neće mnogo da se muče. Nikola i Darko vredni će biti i srećno će školu završiti.
treba da strepe, nema u ruki sačne šargarepe. Šteta, a tako bih volio da šargarepa. Izvinjavam se nevite što sam radoznala, a da nije u ruku koka da lupam. Nažalost, prijao lio, od koke nema ni kos ni kokoda, morat ćeš večerati što ti priroda da. Baš te, radite zbog mog rijeka. Aha, evo mene čedan, sigurno znaš šta je u ruku. Naravno da znam, ja da čedan promućuram i pametam. Tako mi krzne i drvo je da unutra je puna košnica meda. Čega medo žao mi je, ali u ruku med mi je. Onda znaš šta je da nije zajedno. Kako mi djece zanata, da nije zelena salata? Tako mi njuške, da nisu kruške. Mir, mir, mir! Evo, otkriću vam tajnu, u ruku je žir, žir! Sad vam je jasno šta radim, žir sadim. Tako mi zrela dinje, pa žir jedu divlje svinje, je li tako? Ne sadim ga da ga neko smaže u slast, već da iz njega poraste hrast. Da će nam hrast, daj nam med, hoćemo mak. I kukusovog lista da nam sreća zablista. E, dragi moji, dok vi mislite na hranu, neko nam u šumi seče granu po granu. Dok vi imate jelo na umu, neko nam uništava šumu. Pogledajte ove tužne ptiće, pogledajte njihova porušena gnezda. Pogledajte uvele listiće i na nebu hiljadu zvezda. Nekada su uživali u hladu, a sada su im posekli nadu. Zato sada vredno sadimo živ po živ, da šumi vratim spokoj i mir. A vi, vi mislite samo kako da krekate. Stidite se svih onih koji sada padu. Istina, ja sam mislila o svojoj sreći. A ja kako ću od glavi polići? Ja polazim na jednu hranu. Nadam se da ste nešto pametno naučili. Jesmo. Počnem. E pa, velice, velice, mi smo nešto pametno obučili. Šta ste obučili? Da radimo. Da se služimo. Da šumu sadimo i prirodi služimo. Odrasli svete, imaj na umu, vrlo je važno čuvati šumu. Neka iz tebe dobrota zrači, šuma planeti opstanak znači. Prostima po svima.
Ura! Mi smo stari đaci, a vama kažemo dobrodošli drugari! Dragi prvaci, poštovani roditelji, dobrodošlicu će vam poželiti direktor škole Slavimir Ilić. Dragi učenici, poštovani roditelji, predstavnici lokalne samouprave i svi meni dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime kolektiva Osnovne škole Dubrava i u svoje lično ime. Zahvalio bih se roditeljima što ste nam ukazali poverenje i izabrali baš našu školu, to jest upisali učenike ovdje. Jer, verujte, niste pogrešili. Mi imamo veoma stručan kadar, iskusan, tako da će nastava biti na visokom nivou. Svakodnevno se nastavnici stručno usavršavaju. Posebno bih naglasio da bezbednost škole po samoj lokaciji je na prvom mjestu ovdje u Knjaževcu. To ste i sami vidjeli. A da ne govorim o uređenju prostora oko škole, pogledajte samo, bacite pogled na ovu fontanu, na ovaj letni kovac, na ovu botaničku baštu. Ništa manje nije uređena ni škola. Znači, svaki kabinet je opremljen najsavremenijom tehnologijom. Svaki kabinet, znači, zahvaljujući i lokalnoj samoupravi koja je izdvojila sredstva. Sada da se previše ne hvalim, mi posjedujemo 3 interneta u školu. Znači, ne može, ako jedan ne radi, ova dva mora da rade. Svaka učionica ima projektor, LED televizor, magnetne table, bele i zelene, laptopove i tako dalje. Znači, sve je opremljeno onako kako treba da izgleda jedna savremena škola, kako bi vaši djaci, naši učenici, postigli što bolje rezultate. Sada bih rekao da smo u ovoj školskoj godini upisali 43 učenika prvog razreda. Od toga 28 učenika ovdje, koji će biti u jednom odjeljenju, u Minićevu 9 učenika, u Kalni 4 i u Gornjem Zuniću 2 učenika. Ovdje smo formirali jedno odjeljenje. Tom odjeljenju će predavati jedna učiteljica, zato što smo formirali jedno odjeljenje, to je Mirjana Hristić, koja je veoma iskusna, tu je ona, posle obratit će se vama. Zatim, u Kalni će nastavu držati također iskusna učiteljica Zorica Aleksić. U Gornjem Zuniću je Vladana Vidojević, koja je bila, i u Minićevu Lazarević Oliver. Također, ove godine, kao i svake godine, lokalna samouprava, to jest predstavnici lokalne samouprave, predsjednik Skupštine opštine Knjaževac Marko Stojanović i šef kabineta predsjednika Marija Jelenković prisustuju ovdje i oni će uručiti poklone veoma dobre koji će biti za celu školsku godinu. Znači, sav pribor koji je učenicima potreban bit će poklonjen strane opštine. Zato pozivam predsjednika Skupštine opštine da se obrati skupu i da uruči poklon. Hvala direktoru.
Poštovani roditelji, draga dječice, želim da vas pozdravim sa lokalne samouprave u svoje lično ime. I evo da vam kažem i da se zahvalim starijim učenicima sa svojim učiteljicama što sam priredio ovako lepu priredbu i da vam kažem da ovo nije bilo kvalisanje, ovo stvarno je jedna od najboljih škola, ali veliko zahvalnost dugujemo radnicima ove škole, znači ovo sa direktorom, gdje oni mnogo toga i sami rade bez sredstva opštine Knjaževac, a mi se trudimo da ulažemo sredstva u škole kako bi dječica imala što uređenije škole, imaju svi besplatne užine, to da znate vi roditelji. Iduće godine, Bože zdravlje, završavamo i promjenu stolarije na školi, imamo obećanje ministarstva da daje nekih 10 miliona, toliko da i opština, da sredimo našu fiskulturnu salu koju hvali i grejanje i ventilacija. I sa tim će ovo biti jedno od najuređenijih škola. Našim prvačićima želim puno uspeha u školi, da dosta uče, ali pre svega se lepo druže, da budu sretni i zadovoljni. Živi bili! A sada učiteljica Mirjana Ristić da se obrati. Posle će Aleksi Zorica iskazati da li došli roditelji. Vi ste samo došli, nema problema, tu je učiteljica, sve ide po proceduri kako smo se dogovorili. Izvolite. Dobar dan svima, da čujem. Dobar dan svima koliko vas ima. Da znate, u svakoj školi, od direktora do pomoćnog radnika, svi žele da vas što pre upoznaju, a i ja sam nestrpljiva. No, posle ćemo još razgovarati, a hajde da pozdravimo ove naše drugare koji će ići u školu u prvi razred, u Kalni. Yeah. Ajmo jednim aplauzom, bravo! Sada ćemo ovako. Učiteljica Danijela Jelenković, ona teta tamo, će da prozove ime i prezime. To dete će doći ovde kod nas da dobije poklon. Kad dobije poklon, šta? Vraća se na mesto da bi sva deca mogla dobiti poklon. Posle ću vas pozvati da idemo u našu učionicu. Je vaš? Da! Možemo da krenemo? Nismo spremni. Idemo ovako. Vlada Đorđević. Evo da. Sada kod učiteljice, moram svi da vas vidimo, da vidimo da niste zbunjeni, uplašeni, nemate potrebe. Slobodno se nasmešite. Evo, učiteljica daje svako već škole. Nikola Nikolić. Dobrodošao. Dobrodošli. Dalje, Minja Milenković. Mateja Nikolić. Luka Stanković. Petar Cvetković. Aleksa Trstić.
Andrija Milošević. Uroš Tomić Ikić. Bogdan Mitić. Andrej Jelenković. Biljana Antović. Neda Nikolić. Đorđe Marković. Andreja Sopalović. Maša Jelenković. Adam Marinković. Saša Veličković. Viktor Miligojević. Andrej Dinić. Srđan Savić. Mihajlo Risić. Sara Nikolić. Vasilije Nikolić. Učiteljice iz Kanoš, vidimo, možda nisu svi učenici došli, onaj učenik koji je došao neka dođe da primi poklon. Jovana Čirić. A ostali će sutra da donesu učenici. Jovana Mihajlović Vidojković. Lena Ristić. Lena Ristić. Yeah.
za Lenu Istić. Treba da napravimo zajedničku fotografiju, a poslije će deca...